Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću praviti ćufte na moj način. Pa evo da vidimo od sastojaka šta je potrebno. Oko 500 grama mlevenog svinjskog mesa, 2 jaja, 2 čena belog luka, 1 začina, 1 soli, 1 bibera, 2 kašike brašna, 1/2 šoljice pirinča opranog i očišćenog. Sada ću sve to lepo izmešati da dobijem jednu kompaktnu masu i onda ću da ostavim meso s ovim sastojcima malo samo da ostoji dok ja pripremam sos za ćufte. 1-2-3 kašike ulja ću staviti i upržit ću 1 glavicu sitno seckanog crnog luka. Upržit ću luka vrlo kratko, možda 2-3 minuta samo. Ove ćufte se stvarno brzo prave, ne pražimo ih, stvarno su preukusne. Sada ću dodati oko 200 ml vode i dodat ću 1 litar kuvanog paradajza. I to sad treba da proključa jedno 10 minuta. Za to vreme ću ja napraviti ćufte i kad se bude ovaj sos skuvao, malo je zagrio, onda ćemo staviti pripremljene ćufte. Umesit ću ovu smesu za ćuftice da se sve lepo sjedini. Praviti ćufte. Samo ovako. I onda to ide u brašno. Desetak minuta se sos kuvao i sada ću dodati u to ćufte. Ćufte će prvo s jedne strane da se kuvaju 10 minuta i onda ću da ih okrenem na drugu stranu. Thank you.
sad ću da okrenem na drugu stranu i još jedno 10 minuta. Čufte su se skuvale. Dragi prijatelji, to je bio moj predlog za današnji ručak. Ja sam kao prilog napravila pire krompir. Vi možete i samo ćufte. I same ćufte su stvarno ukusne, mekane. Pogledajte kako je to sočno. I bez prženja, one se nisu raspale. Probajte, napravite, napišite mi u komentarima da li su vam se svidele. To je bio moj predlog za današnji ručak. Želim vam svako dobro i prijatno.